Mnogo šećera i ugljenih hidrata u ishrani, česta upotreba antibiotika i stres dovoljni su uzroci da se kandida od normalnog stanara u našem organizmu pretvori u neprijatelja, koji može da nas dovede do borbe za život. Simptomi kandidize su nespecifični i teško ih je povezati sa ovim problemom, a to je hroničan umor, bolovi u mišićima i nadutost. Kako da ne zakasnimo, jer kandida može biti fatalna ako se zanemari, to pitamo našeg uvaženog profesora, dragog saradnika, gastroenterologa Vojislava Perišića. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro, profesore. Hvala što ste ovde. Je li tačno da gljivica kandida nije opasna za zdravog čoveka, već za one koji ima imunitet narušen? To ste dobro rekli. Gledajte ovako, gljivica kandida ima svuda ovako, kad bi povukao prstom ovde i stavio tu. Signal bi bilo jedno najmanje 5 do 10 sporogenih forma kandide, inkapsulirani koji su innocent bystander. Uđe i prođe. E sad, ako se tu steknu uslovi da ona iz sporogene forme prođe u vegetantnu formu, tako sa HIV-ama, onda to je potjesno. A opet, recimo, to su najčešće antibiotici ili dijabetes. Oni pogoduju da kandida postaje takozvana neinvazivna, ali sluzična kandidijaza. Opet, ni to nije tragično, ali pravi vrlo velike probleme, ili tako? A šta je kandida? Kako bi se to opisao? Kaže time svuda. Evo ovako da kažem. Postoje bakterije, virus i gljivice. Kao mikrobni patogeni, znate. Kandida je jedan mikrobni patogen koji je oportunista. Ona traži pogodno tlo. Neće ona na zdravog čoveka, na intaktnu kožu, čovjek koji nema dijabetes, koji nema kancer, koji ne pije kortikosteroide, antibiotike. Neće ona. Ali, boga mi, ako postoji uslovi, ja sam imao dosta iskustva sa kandidama u jednjaku. Kod ovih malih bolesnika, znate. To su strahovite problemi sa gutajem, bolovi i to je jezivo. Ali, lako se prepozna i dobro se leči. Kako se prepozna, profesore, kad već rekao ste? Bris, e sad, odlično pitanje ste postavili. Da parafraziram, ja se uvek vraćam prošlosti profesora Čupića. Kad profesor Čupić govori, kaže, u stolici moga deta ima kandida. A on kaže mikrobiologu, pogledaj, kaže nam, preparat stolice na mikroskopu. Pa ako vidim samo spore, a to je kandida, to ništa. Ako vidim da one puštaju one hife, one pipke, onda je to invazivna kandidijaza, odnosno mukozana kandidijaza. Znači, u tom smislu se razlikuje jedna od druge kandidijaze. Ali, profesor, rekao ste pod mikroskopom, da li mi, roditelji, recimo, spomenuli ste decu, možemo na osnovu stolica odmah da vidimo da dete ima kandidu? Potpuno ste pravo, ne možete. Ne može, da. Ne mogu ni ja. Da. To se zavisi od mikrobiologa, kako će on to da gleda i gospođica Marijana, i kako će on to da gleda. E sad nam objasnite zašto mi da dođemo kod doktora i da se uopšte testiramo, odnosno da uradimo bris na kandidu. Dakle, koji su simptomi koji nama treba da kažu sad je vreme da se javite doktoru? Kod muškaraca to je pokrenut muškaraca, ne osirati žena. To je usna dupja, znači oralna kandidijaza i to su pregibi, pazusi, genitalni pregibi i naravno to je penis. A šta, je li izađe nešto, neka bubuljica? Beličaste skrame koje su bolne. Dobro. Beličaste skrame i to je bol, vrlo neprijatno. I mi vidimo te beličaste skrame golim okom. Tako je, tako je. I to je vrlo bolno. Ako ti beličaste skrame nema, onda kandidijaze nema. Ko žena je već mnogo komplikovanije. Naravno govorimo o dijabetesu. To je bilo ispitno pitanje koje sam ja da odgovorio, pa prosto Dane Plivač mi je mnogo zamerio. Kaže, koji je najčešći uzrok genitalne kandidijaze kod dijabetičarke? Kandida kod dijabeta, kandida rekao, kandida. Kandida je ta koja juri vaginalni, napada vaginom, napada pregibe i napada usnu duplju. To je vrlo nezgodna situacija, ali se, molim vas, da lečiti. Koliko lečenje može profesora da traje i znam da je vrlo povezana i ishrana, da nakon što se konstatuje i utvrde i kandida, da mi moramo na neku dijetu. Evo, baš i jedan gledalac piše, kaže, molim vas da profesor posebno obrati pažnju da nam objasni kako da sprovodimo dijetu. Kandida voli šećer. Ona voli šećer. Znači, ishrana mora biti bez slatkiša sa što manje šećera. To je prva stvar. Druga stvar, recimo, to su jabuka, od voća, jabuka, kruška, šljiva, breskva, kajsija. To ništa ne sme. Eto, to nisam znao. Zbog toga što sadrži takozvane neskrobne, fermentabilne karbohidrate koji su supstrat za život kandide. Paze, pomoranđa nema, mandarina nema, ananas nema, grožđe nema. Razumete? Onda nije ni mleko sa laktozom zgodno. Ni mleko sa laktozom nije zgodno. Laktoza opet je supstrat za
za Kanadu da ona živi tu. Prema tome, u tome smislu treba da se vodi računa. Naravno, ima još jedna stvar, to je paprika, paradajz su najslobodnije. A karfiol ne. Živi onako, to može. Da, ma kako god hoćete. A karfiol ne može. Krasac može. Brokoli ne može. A što ne mogu brokoli? Opet, znate po čega, Filipe? Zbog toga što oni sadrže ta takozvana hemijska jedinjenja, ja sam to pričao mnogo u zemljenom stranstvu, koji se zove se FODMAPs, neskromni fermentabilni karbohidrati. Znači, kod osoba 15%, 20% koji ne mogu da njih potpuno svare, oni se tu slobodni, kandida uđe, ona spora. Spora ali radi. I ona ga pronađe. I onda krene. Ali čak i to ovako, kažu da lečenje kandide ne podrazumeva odmah uzimanje lekova. Je li to tačno? Da. Mora se leči kandida. Nego se leči ishranom, menjanjem ishranom. Ishranom, pazite, ako je, mi imamo, pazite ovako, mi imamo takozvanu sluzničku kandidijazu. Kandidijazu sluznica. Znači probavnog sistema, na primjer, ili disnog sistema. I to se leči oralnim preparatima. A sistemska kandidijaza, kada ona prodire u zid, to je već vrlo opasno stanje. Istina, to je relativno redko. Ja sam lečio, Boga mi, jedno silno desetino 15 dece sa tim sistemskim kandidijazama. Vrlo gadna stvar. Koliko opasno to može da bude? Naprave kandida sestu, naprave miokardi pluća i pacijent. Znači, može da bude i fatalno. Kako da ne? Ali, pazite. Mi sad to radimo tako što, kad oni koji su rizični pacijenti, mi radimo par testova da vidimo ima li on kandide da ona može da komplikuje njegovu bolest. Pa ako vidimo da ona postoji, mi damo leko i onda mi to sprečamo. I ima li to? I mi su se dosetili. Pa ne zovemo tek tako da ide. Da, to sigurno. Spomenula sam malo čas, pišu gledalci i kako kažu, evo i sami, svašta može da se čuje od struke i pročita na internetu. Eto, vi ste malo čas rekli šta ne bi trebalo da jedemo. To ne može da se pročita baš na internetu za jabuku, za brokoli. Da li treba obratiti pažnju i na začine isto? Ne. Ne. Oni su dobri ili loši? Marijana, znate od čega? Začani same po sebi mogu da iritiraju sludnice. Pa ako iritiraju sludnice, može da dođe da pojave ranica. E, tu evo je kandida. Znači, sa začanima treba da bude dobro doziran čovjek. Da ne preteruje. Dobro. E sad, koje biste vi pomenuli ste da začane možemo sve, jel tako, da koristimo, ali šta je sa ljutom papričicom i biberom? Ja je koristim, ali kandidat nikad nisam imao. E, pa dobro, vi ste specifični, profesore, tako da to... I'm rather specific. Pa znate što kažu, japija dobra. Znate znači japija? Ne. Ne znate znači japija? Japija? Japija. U Šumadiji, japija je dobar materijal. A dobro materijal? I to japija, to je drvene konstrukcije za građevine. E, kad pomenu se, znači samo ljuta papričica i biber mogu, to je u redu, ali kad pomenu se japiju ili ti genetski materijal, u vašem slučaju dobar, koliko je genetika važna za... Kako da ne? Ja imam dobru odbranu sluznica mojih. Imam dobru odbranu sluznica. E, paze, gledajte ovako. Ako je ovo sluznica, ako su ovo ćelije, između ćelije se nalaze neutrofili, koji vire između ćelija sluznice i kontakt sa površinom. I oni ako prepoznaju nešto što dolazi strano, to je takozvani naivni imunitet. Zašto ja nisam dobio COVID? Ja imam dobar naivni imunitet. Istina, ja sam uzimao beta-glukan. Ja sam beta-glukan uzimao. Profesore, da li kandidu ne mogu da dobije, odnosno da li kroz njih protrče, da se vratimo na početak priče, rekli ste svuda oko nas, možemo da unesemo kroz prašinu. Kao ja sada. Tako je, na primjer, ali nemojte to uraditi. Što da ne? Pa nema potrebe da unosite kandidu uživo u programu. Ali ona će da izađe. Ne treba. E, to je sad nastavak priče. Rećemo goodbye Charlie. E, da, goodbye Charlie će reći ukoliko imamo redovnu stolicu. Da li ljudi ukoliko nemaju redovnu stolicu su skloni da dobiju kandidu? Sem ako nemaju bolest debelog creva. E, dobro. Ako je bolest debelog creva sa ranicama, onda hoće. Ovako neće. Znači, mora se imati, Filipe, to ste dobro rekli, za normalno funkcionisanje organizma, malo je prozaična stvar, mora se imati redovnu stolicu. Dobro, to je važno. Znate kako sam ja postigao u posljednje vreme najbolje redovne stolice? Jedem uveče žito. Jel da? Žito jedete, bez šlaga? Sa šlagom. Dobro. Ali znači, tranzit. To je užitak. Brzi je tranzit. Drugo, nema onih karbohidrata koji će hrane kandidu, a naprijed će tranzit. To je vrlo, vrlo, vrlo korisno kao večerni snack. Uz, naravno, belu kafu, ne kafu ili šta kod prije. Sad će žena da kažu goji već. Evo, Marijana je onda rekla, to je užitak. Žito? I to povremeni. Žito, žito, ne goji. Stvarno? Ne. Znate od čega? To je zrnevje. U kombinaciji sa šlagom ne goji. To je zrnevje. Dobro. Zrnevje ne može se razgledati našim crevima. On ima nopno. Jedino žito kad se melje, tuce i tako da, jer ovako ne može. Ja uzem obično kod ovoga, kod na zelenu vencu. I preksujem sam uzem na zelenu vencu. Tri porcije. Prema tome, moramo da bude računa
moramo da bude načuno o našem tranzitu. Šta je još dobro za stolicu? To mnogi pitaju uvek kad ste već pomenuli. Za stolicu je dobro sledeće. Pazite, ja sam vam rekao, voće uveče. Voće uveče, mandarine uveče. Ja sam rečio sekretaricu Heselma Hačenbergović, kada je bila ambasadora u Tokiju, imala je stravične zadore. Rekao, vidite, kupite džak mandarina, rekao. Svako večer pojete pola kila mandarina. U gojicu nećete, 15 galorija, što vam pada napraviti. Stolica perfektno se vira regulisa, ko grlica čovječa. Znači mandarina uveče, dobro. Čekajte, čekajte, to je vrlo značajno. Ne, ne, dobro, dobro. Znate kako se, to je jako neugodna situacija. Da, ali eto, čuli smo savete što se tiče i što je jako važna dijeta kada je u pitanju kandida i probiotik, izuzetno važan takođe. Jeste. Da li da ga uzimamo, profesora, ono što smo negde kad je krenula korona, evo, poslednje pitanje za ovo današnje gostovanje i preventivno, mesec dana? Ja bih samo preventivno uzimao zimi, znate. Jesen, zima. Jer leto uzimamo mnogo celulozne hrane, bolje je tranzit, brže je tranzit i drugo. Ne, pas, još jednu stvar da završim. Kandida ne voli da treba budu kisela. Svi naše sokovi su alkalnije. Osim pljuvača žleze, kandida napada usno dupe zbog toga, zato su pase zubi imaju sodu bikarbonu, uništavaju kandida. Kandida ne voli kiselo. Čim je kiselo, kandida se razmnožava. Znači, moramo sa hranom da ne zakiseljavamo creva, a onda kandida nema opstavljena. I da ispiramo zube sodom bikarbonom. Apsolutno. Dobra pasa zubima sodu bikarbonu. Hvala vam, profesore. Važan savjet. Hvala, profesore.